Prvi put sam ga srela na jednoj svadbi, ali nismo mnogo kliknuli iako je mirisao zanosno. Onda smo se nekoliko godina kasnije ponovo sreli u Dalmaciji i to je bilo to. Rodila se ljubav za ceo život. Danas je tema on, ruzmarin. Moja prva ljubav među začinskim biljem. Danas vam ovaj mirisni zavodnik i ja spremamo jednu voćnu krostatu, otvorenu italijansku pitu sa šumskim voćem, jednu limunadu koja se ređe sreće i na kraju lagane hrskave zalogaje sa mladim sirom i medom od ruzmarina. Počet ću od krostate, odnosno od testa. Za testo mi treba 150 grama brašna. Ja po običaju pravim polovinu mere. Dakle, za punu meru treba vam 300 grama, ali ovo 150. Prstohvat soli. I stavljam jednu supenu kašiku šećera. Mene inače kritikuju da ja stalno ukidam taj šećer. I sad, po savjetu onih koji su pravili ovu pitu, ja evo dodajem šećer. Dodat ću još 100 grama hladnog putera. I prvo ću sad to sve da izmrvim prstima. Znači, pravim ono klasično prhko testo i ne smem mnogo da gnjavim ovaj puter prstima zato što će se previše rastopiti. Kažu inače da su naši prsti najtopliji u jagodicama, tako da ću se ja truditi malo ovako i da protrljam kroz korene dlanova. Ako ovo hoćete, možete da radite i u blenderu, u onom procesoru za hranu, s tim što treba kratko da se ispulsira, da se dobiju mrvice veličine otprilike graška. U ovo ću još dodati 3 supene kašike ledeno hladne vode, ali dodajem jednu po jednu. Ovako. Inače, umjesto hladne vode može da se stavlja i hladna votka. Na primjer, umjesto 3 supene kašike vode vi stavite 2 supene kašike hladne votke i ostatak vode. Kažu da se tako dobije još prhkije testo. Evo, dodajem drugu. Sa brašnom i vodom se nikad zapravo ne zna, naročito što nam kašike nisu iste veličine, tako da možda će vam trebati koja kašika više da umesite testo. Ja mislim da će meni trebati ovdje još malo, zato što je ova kašika prilično plitka. Ali ako preterate sa vodom, još malo brašna i ništa strašno. Što se tiče ruzmarina, neki kažu da mu ime znači morska rosa, jer je prvi put iznikao tamo gde je boginja Afrodita izronila iz mora. Druga pak legenda kaže da mu ime znači Marijina ruža, jer je pod plavim plaštom device Marije procvao plavim cvetom. Neću mnogo da ga mesim, zato što će se rastopiti puter pod mojim rukama, samo ću ovako malo da ga spljeskam da bi se posle lakše razvilo testo i stavljam ga u kesu za zamrzivač. Može i prijanjajuća folija ako imate. Sve je dozvoljeno. Tako, pakujem ga, ušuškavam ga, stavljam ga u frižider da se hladi 30 minuta najmanje. Testo se prilično stvrnulo za ovih 30 minuta koliko je stajalo u frižideru i sad moram tu malo da ga ostavim da odstoji da bi se temperiralo na sobnoj temperaturi. Za to vreme ću taman da spremim fil. Kao što sam rekla, ova voćna krostata je od šumskog voća. Ovdje imam miks odmrznutog šumskog voća, jedno 350 grama. Ako imate sveže, odlično i sveže. Treba da bude samo dobro proceđeno ako je smrznuto. U njega dodajem još 2-3 supene kašike šećera. Dakle, kod mene je to uvek malo. Evo, ajde, stavit ću 3. I dodajem još 2 pune kašičice gustina da malo pokupi te sokove dok se krostata bude pekla. I za kraj, naravno, dodajem ruzmarin. Dodat ću sada suvi ruzmarin i otprilike pola kašičice. Inače mi treba 2 sveže grančice, u principu sitno seckane. Začini zapravo su kao prateći vokali, oni ne treba da dominiraju ni jednim jelom. I zato ne treba da budu u velikim količinama. Evo, vreme je i za testo. Sad ću da ga razvijem. Vrlo malo ću da samo stavim
brašna na radnu površinu. Idem polako, zato što je još uvek dosta tvrdo. Moram da budem strpljiva, ali će se pod toplotom drveta polako sve ovo razviti. Inače, mnogo me je zanimalo otkud ruzmarin na svadbama, zašto se svatovi kite ruzmarinom. I mislila sam da je to zbog one trobojke, mašnice koje se prave trobojke, neki potpuno naš lokalni običaj. Međutim, onda sam pročitala da se praktično još od srednjeg veka svatovi kite ruzmarinom, zato što ruzmarin simbolizuje vernost. Inače, u ta stara vremena, ruzmarin je u čarobnjaštvu korišćen za dominaciju žene u kući. Možda mi se zbog toga i više sviđa. Evo, to je to. Testo se razvija na neku debljinu od 2-3 mm, nikad ne znam baš precizno da procenim. Malo ću ga izbuckati viljuškom, a može ovako i kašikom, nema veze, da samo može da diše, pošto ima dosta tečnosti u filu. I sad ću ovako da ga namotam na plagiju i da ga prebacim lagano na leh. Samo stavljam ovaj fil na sredinu pite. Ono što je zanimljivo jeste da ruzmarin pripada porodici mente. I zato praktično može da se koristi manje više na isti način. Inače, on nekako miriše na šumu i ima taj neki cvetni miris i miris svežine. Tako da se jako dobro slaže uz šumsko voće i uz sve citruse. Ima ga preko cele godine, tako da može da bude često gost u jelima, a kada nema svežeg, uvek je tu i suvi. Uvek se koristi taj suvi u nešto manjim količinama nego sveži. Stavit ću sve. Sad samo treba da ove ivice povrnem. Ono što je dobro kod ovih pita italijanskih, ovako rustičnih, što ne morate da budete preterano uredni, jer one su jako lepe kada se vidi da su rukom rađene. Fino sam to ušuškala. Dodat ću još po ivicama malo šećera. U principu ove ivice treba da se namažu belancetom ili celim jajetom. Meni je žao da potrošim celo jedno jaje samo za ovako malu koru. Mogla bih i mlekom da prebažem, ali idem ovako. Stavljam ovaj šećer da bi zapravo ivice bile još hrskavije. To je to. Stavljam u rernu koju sam već zagrela na 200 stepeni i peče se 20-30 minuta u zavisnosti koliko vam je zapravo rerna jaka. Kao što sam rekla, danas spremamo limunadu koja se ređe pije. To je grilovana limunada. Zapravo grilovan je limun da bi se dobio jedan poseban karamelizovani ukus. Ovdje imam jako dobro zagrejan grill tiganj. I sad ću limun da umačem u šećer. Ovako. Ovako. I da ga stavljam na vreli tiganj. Ja uvek mnogo volim ovaj zvuk pečenja. Kada je dobro zagrejano sve, to ne traje predugo. Ovaj ostatak šećera ću staviti u ovih pola litre vode koje sam stavila da mi se kuvaju. Tu ću dodati još 3 supene kašike meda. Mislim, to sad ne mora da bude opet tako precizno i to je isto malo stvar ukusa. Tako. I još 2 grančice ruzmarina. To će dati ovoj limunadi poseban šmek. Tako. Inače, do tog letovanja u Dalmaciji ruzmarin nije baš bio mnogo prisutan u našoj kuhinji. Mi smo inače kampovali u Dalmaciji, a u kampu uvek vlada neka atmosfera zajedništva. I to ne samo u odlasku na plažu, nego su se večere zaista često pravile onako zajednički i velike. I onda sam jedna večer i videla kako roštilj majstori umaču grančice ruzmarina u maslinovo ulje i premazuju ribu
koje onako cvrči na ćumoru. To ne samo da imalo nekakvu eleganciju, bar meni tako malo je sve to tako izgledalo, nego je imalo jednu posebnu ljubav prema kuvanju. Iza toga nikada nisam spremila bilo meso, bilo ribu, a da nisam bar nemarno onako prebacila grančicu ruzmarina. Vidim da se ovde stvara fina karamela. Dobro, dobro. Neka ga. Čekam sad da ova voda malo provri. Ovo je praktično klasičan sirup za limunadu, samo što sam mu ja dodala ruzmarin kao jedan poseban začin. Evo ga limun, prilično se karamelizovao. Stavit ću ga ovde da se prohladi, pošto je sada prilično vreo za dalji rad. Tako. Odlično izgleda. Divota. To bi bilo to. Pita mi je gotova. Pekla se malo više od 20 minuta. Sad ću da je izvadim i da je stavim da se prohladi pre nego što je budem servirala. Ona se jede ili jako vruća ili na sobnoj temperaturi. Dok se pita hladi, ja ću da pripremim bruskete. Za bruskete mi treba pre svega hleb. U stvari moram da priznam da ni ne znam da li su ovo bruskete ili crostini. Kažu Italijani dve verzije. Jedni kažu da je brusketa hleb koji se prepeče, na maslinovom ulju naravno, i koji se onda natrlja belim lukom, a da su crostini zapravo bilo koji pačići hleba, obično od bageta, onako okruglasti, koji su samo prepečeni. Pa sad, ovo ćemo onda zvati crostini jer ne stavljamo beli luk. Ovde mi se greje tiganj i prilično je topao. Dodat ću sasvim malo maslinovog ulja. Meni je tako ukusnije. Tako. Evo kao opet ovaj zvuk. Inače, kažu da je ruzmarin navodno deo naše tradicionalne kuhinje. Kako rekao, kod nas nije bilo tako, a znam i druge ljude kod kojih nije baš bilo tako. Jednom nam je došla jedna poznanica u goste i u jednom trenutku pita kakav je mi ono grm u kuhinji i pokazuje na našu saksiju sa ruzmarinom. Ja krenem sad tu u objašnjavanje kako su začini divni, šta je ruzmarin, sve ispričam ono što sam i vama ispričala i ona kaže, znam, raste to meni ispod prozora, ali nikad nisam probala. Iza toga smo mi napravili dogovor. Ona nama donosi svež ruzmarin s vremena na vreme, onako u kesu ubere, a mi njoj dajemo recepte sa ruzmarinom. Krenuli smo od onih jednostavnih, ribe i meso, opeče se, prebaci se lagano koji komad, koja grančica ruzmarina preko, pa smo onda prešli na ražnjiće, gde se od grančica ruzmarina naprave ražnjiće, pa se naneže ili piletina sa povrćem ili odlično ide zapravo suva šljiva obmotana slaninicom, pa se naniže na ruzmarin i to se tako ispeče. Sve do onih malo zanimljivih kad u hleb stavljate ruzmarin ili slično. Ovi hlebčići su mi gotovi i mogu da ih izvadim. Tako. Neka se malo oni prohlade. Tako. Za njih mi treba još mladi sir. Evo, imam ga ovde. I med sa ruzmarinom. Med sa ruzmarinom pravim sama tako što šolju meda stavim na laganu vatru, tihu, i stavim jedno 5-6 grančica ruzmarina i to tako pustim da se zapravo zagreva, ne da se kuva, nego da se zagreva nekih 5 minuta. I kada se prohladi, praktično samo prebacim ovu teglicu. Ako hoće još intenzivniji miris, ja jednu od tih grančica sa kojom se kuvao med, odnosno grejao med, stavim u teglicu. Tako.
Sasvim malo. Kao što rekoh, začini nigde ne treba da dominiraju. Oni su samo pratnja. Neka to tako malo odstoji. Limun se prohladio taman koliko mogu da ga držim i da se ne ispečem. Inače je ova tečnost unutra prilično vruća. Sada ću sve ovo da procedim u bokal. Tako. Ovaj ruzmarin nam ne treba. On je odradio svoj posao. I dodat ću još ovde malo hladne vode. Još jednu 400 ml. Imat ćemo taman litar limunade. I ovo može da ide u frižider da se hladi. Pita je prohlađeno. Ovako ću samo da je skliznem sa papira za pečenje. Nema brige. Možete da je servirate ovako vruću sa, na primer, kuglom vanila sladoleda. Biće divno. Bruskete sam isto složila fino. Dodat ću još samo koju grančicu ruzmarina, čisto da se zna da je ipak ovde gazda ruzmarin. Tako. I malo ću da poprskam sa maslinovim uljem. Meni tog maslinovog ulja nikad nije viška. Za limunadu dodajem puno leda. Ljubitelji limunade znaju šta led znači u limunadi. Tako. Samo da pospemo ovu krostatu šećerom u prahu. I onda idem da uživam u ovim divotama. Da zamišljam da sam negde na Mediteranu gde miriše morska rosa i cveta ruzmarin plav. Uživajte.